sam imao priliku da se s njima vidim sa pojedinim jugarima. Bilo mi izuzetno drago, prvo što sam ih vidio žive i zdrave, što im želim u budućnosti, pre svega zdravlje. Družiti se sa ovakvim ljudima, sa ovakvim kolegama, sa igračima, bilo je pravo zadovoljstvo. Vi to stvarno ne znate, ono što rekao ste, mladi ste. Bilo je zadovoljstvo igrati i zadovoljstvo družiti se. Ali pre svega, iznad fudbala, to su bili i dan danas ljudi, pravi ljudi, ljudi bez problema, odlični ljudi. A vama hvala što ste nas udostojili. Oni su, da se da kažem još opet, zaslužno nosili ovaj dres Radničkog, koja je institucija jugoslovenska, da ne kažem danas i Srbije. I hvala vam. Hvala vam što ste došli i hvala vam na onome što ste dali Radničkog.